kod dece I generalno osoba sa smetnjom u razvoju se javlja jedan problem gde oni provode mnogo vremena u sedećem, u ležećem položaju I teško im je da se pokrenu. Kako deca sa smetnjama, tako I deca bez smetnji, jer će se to sutra odraziti, znači na celokupnu inkluziju I u školskim klupama I u društvenoj sredini I značajno će uticati na njihovu integraciju u društvenu sredinu. Boćenje je vrlo zabavna igra zato što se ne igra brzo, a igra se lepo I ne mora da se žuri.